Sa naočarima. Moj suprug njega zna, zato. Aha. Da, on je bio kritičan, znači... Ja piti ga, nije mogo hoda, dečko. Znam to. Znam da on ima problema s kičmom. Da, znači stvarno nije mogo i evo... Sad već... Sinoć sam baš njegov snimak okačio. Da, jeste. To sam gledala i smijela sam se. Ja, nadam se da si lajkovala i subscribe-ovala, razumiješ? Šalim se. Dobar je. Jeste. Javi se i ovako, znaš, kaže, super mi je, znaš, A to je jeste. Taj deo bol. Da. Ovo je tačno jedna i druga strana, ovo, da. Otkida. Kako pogodi, ne. Ništa strašno, vidjet ćeš to. Ova ovdje žilica. Ubija. Žilica, da. Ništa to nije strašno. Samo jednostavno nisi vodila računa, znaš. To sigurno. To je forica. To boli? Da. Lezi prvo na stomak. I uživaj. Slobodno, ništa strašno, vidjet ćeš. Rukice sa strane, glavu tu da će ti bude zgodno. Da možeš da opustiš i vrat. Ako ti nije zgodno, možeš i glavu levo, desno. Ne, mogu malo. Okej. Aha, šta je? Šta bi? Ništa, samo je krcnula, bolelo. Slobodno, pusti se, vidiš da ništa nije strašno. Znači, ništa neće bude. Izaći ćeš bolje nego što si došla, veruj mi. Slobodno, da, udah, izdah. Aha. Ajmo još jednom, udah, izdah. Slobodno. I još jednom duboko udahni, duboko izdahni, opusti se. To. Nije strašno, a? Mali pritisak. Nije strašno. Ruke. Super. Evo, trenutna me ruka već boli nešto kod ramena. U ramenu, Da. baš. Ovdje, Da. ovo ti u stvari, evo gledaj sad, i ovo te boli? Da. I ovo te boli. Šta, ko je ovo mišić? Ko je ovo mišić? Jo. Biceps. Ne radim. Biceps. Ne radiš biceps? Ne radim. U teretani. Ne idem u teretanu, to se vidi. Dobro, nisi loša, Boga mi, imaš konstituciju. To imam, ali inače... Se ne trenira. Ne. Pa morala bi, bratice, morala bi da počneš. Jednog dana. Jednog dana. To, ovo je već upalinski proces, to ti je proces da se razbije. Znači, kad zaglavi mišić, bukvalno je zaglavio u ovoj glavi, vidiš, osjećaš. I treba mu malo vremena da se on otpuši, što se kaže. Aha, iznenađenje. Kalica nije dobra. Evo je. Jel ulegla? Jeste nešto. Sad je dobra. Ovako ćemo prvo. Malo se povuci nazad, da ti brada bude tu. Tako, odlično. Ovo ćemo tako. Opustiš sve. To opusti ramenca. To. Aha, opusti se. Dobro, nije strašno ništa. Samo ne možeš da veruješ šta ti radim. Ok, sad na leđa. Ne, sad ide za mnom. To. I opusti se, ja ti vučem noge ovako. Samo da proverim. Noge su jednake. Sada ćemo radimo malo. Vidiš, ništa strašno, a? Ništa. Uživanci. Opusti slobodno. To. Evo ga. Pusti. Evo ga. Sad je na mjestu, a? Pa valjda jeste. Opusti. Ne. Nemoj da vraćaš,
osjetni kad mi daš kontur. Što sad, kuku opusti, otvaranje. Tu u kuku boli ili u leđima? Ovdje. To je u redu. To zašto nisi istignut. Aha. To je u redu. Ne sme da boli kad to uredimo ovdje. Ne, ne. To. Ne, tu ne boli. To je bitno. Levice. Kuk. To znači nisi istignut. Aha, rupa stegla si se, jao. Šta, kukić je to bio, da? Da. Sad se puci nazad da ti bude glava iznad ruke, no? Još malo. Super. Sad se pusti maksimalno. Ništa nije strašno. Vratit će dobar, ali mučo rade. Ove dve tačke su ti kritične. Već te dve tačke su kritične. Slobodno, skroz, eto, proverim. Mislim da ne ideš sa mnom mišićima, eto. Odlično. Ne boli ništa, da? Ne. Super. Samo preravam svaki pršljen. Eto, trudi se da mi ne udaraš. Čekaj, dobro. Neću da uradim ništa, ne brini se. Čekaš sve vreme, nešto ću da uradim, a? Neću, ne brini se. Ne brini se, samo proverica. Vidim kako radi sve. Dobro. Diši na nos. Spoji zube. Udah, izdah. Ha? Je bilo strašno? Ha, nije, bro. Da pipnemo sad ovaj deo, popusti glavu slobodno. Ovo mekše ovdje sad. Je to boli? Pa manje. Manje je dosta. Da. Inač kako mi bolo na dodir. Da. Je li tu krcnulo malo? Jeste. Sad još popušta, sad mi mnogo manje boli, a? Znači ovako udah, izdah i zadržiš. Ne pomožeš ništa. Kad si malo pomagala, nema veze. Više najci ukočeni, nema veze. Nema veze, oprošteno je sve. Super je vrat, sad je na desno, dobar. Ćemo ipak još jednu trakciju, nemoj da se uplašiš. Peškir ćemo da stavimo. Imaš nalu? Pa ne moraš, nema veze. Ovo si gledala, tako? Videla sam da. Peškirom. Najzanimljiviji deo. Ovako ćemo se izvini kosa i ovo. Sad je to na pravom mjestu. Odlično. Sad mi reci to, pusti ruke slobodno. Te ovo ne boli. Udah, izdah nos, spojiš zube. Izdahni. A još jednom. Udah, izdah. Udah, izdah. Sad je još dublje otišlo, a? Tu je i Minđuša. Odlično, pesmica. Pesmica, slobodan rad. Ruče od dole. Sad ćemo ovako. Preživjela si, a? Nisi bila sigurna da će preživiš, a? Idemo na kuk skroz na kuk ka meni. To, ovo je ispravljena. Taj deo nisi gledala na klipu, a? Ne. Ulice nazad sam, to, odlično. Sad ovaj deo idem, tako je, to je poluga. Ovo ulice tu. Sad udah, izdah. Još jednom. Aha, dobro. Ajmo na drugu. Nije strašno. Ovako ćemo, to je odlično. Noga ti pada, super. Malo ovaj deo ide nazad. Ja gledala. Jel da? To, sad udah, izdah. Još jednom. Ajde, polako ustani. Polagance, žurbice. Prošetaj 15 sekundi. Da vidimo situaciju. Okej. A? Šetaj slobodno, 15 sekundi opušten.
nonšalantno. Kao na pisti modnoj. Ne, okej. Nemam, što je najbitnije, nemam u ovom... Ni u vratu, ni dole, a? Da. Znači u ovom delu sam imala baš bol, ali sad... Nisi odmah prijavila, da? Jo, pa donji deo, znaš. Kad sam pipao zove, joj, vrat! Ali stalno me glava. Glava, znači svaki drugi dan mene ubija glava. Jel osjećaš sad više cirkulacije vazduha, da, to je to. Glava, znači svaki drugi dan. Nema dana da mene glava ne boli. Pazi, kod mene treba dođeš za 7 dana. Okej. Nijedno ne treba te boli do tada glava. Okej, Jel dogovorim? okej. Aj sad ćemo još samo ovako, sedi. Tu da potvrdimo ovaj deo, sad ruke tu ukrstiš, nema veze to. Ne, ovako ćemo, super. I sad ih prepleti sad, odlično. Sad ćemo ovako, eto, i sad druga, to. I sad opustiš i glavu, i ramena, i laktove, to, i leđa. I ja te bukvalno držim, bukvalno si tu na rukama. I to opusti, i sad udah, izdah. To izdahni. Još jedno. Tako. Ovako. Latove. Odlično. Odlično. Pesnica. Pesnica. Izvolite. Hvala. Ništa ne boli, ništa ne zateže. Sve slobodno. Sad nekako malo bolje. Biće danas bolje na poslu. Biće nego.